sa Gladiator Fight Championshipa. Drago nam je što vas vidimo sve tu. Ovaj turnir organizujemo po osmi put i nadamo se da će borbe biti bolje nego ikada. Sada ćemo krenuti sa zvaničnim merenjem i krenut ćemo sa semi-pro mečevima. Nek se borci spremi i polako da krenemo sa vanima. Prvi meč u semi-pro konkurenciji, kategorija do 70 kg, Dušan Željko. Njegov prodiv,
pro mečevima. Prvi pro meč. Dobrivoj Jokić, kategorija do 66 kg. Ja mu dajem 10-5. Super.
35 kg tašno prošao lagu. Sad je tu. Njegov protivnik Ognjen Babić. Sutra u 19 časova organizuje se GFC 8, to je osmi put po redu. Inače, prvi smo organizovali od 2016. godine. Sutra na takmičenju učestvuju 20 boraca iz bivše Jugoslavije, sve zemlje koje nas obuhvataju. Finalni meč, što se tiče finalnog meča, radit će domaći borac Stefan Mančić protiv Smiljića iz Novog Sada iz CDS-a. Pa ovaj put, kao i do sada, mislim, mi nikad nismo imali ovaj problem, narod voli to da gleda, borbe, adrenalin, najviše sa juga Srbije, Vranje, ja mislim da će biti prepuno sutra, da će biti ok. Da li su takmičari spremni, kako su protekle njihove pripreme? Ej, s obzirom da smo pratili vagu, ja sam više nego zadovoljan, borci su, pa... Samo sa jednim borcem smo imali problem nekih 200-300 grama, morali smo u saunu da idemo i to sve, ali borci su stvarno bili i precizni i tačni, spremni. Da li zbog toga što zbog ove korone nismo imali toliko takmičenja, učestalih na drugim mestima, pa su to sada su malo željni borbe, malo željni adrenalina, publike i to sve. Mislim da je sad, da li su se svi maksimalno do 100%. Pa nemam pojma šta bih rekao, kako se pripremamo, to je kod nas, onda trebalo bi mi baš dosta da vam dočaram kako to izgleda, pošto obzirom da vjerojatno nemate iskustva što se toga tiče, ali ja mislim da sam se okej spremio, da smo zaobišli neke povrede i mislim da bi to trebalo da bude, to je sutra da imamo šta smo u stvari to uradili, pošto ja ono, imam verovanje da bi trebalo da pobedim, da dam svoj maksimum, a ako to bi bilo dovoljno za pobedu, ja se nadam da će biti, to je to. Mislim, od očekivanja, mislim, to je dovoljno. Jasno, ja sam domaći borac, pre svega jedan sportista i dobar dečko, tako da ono, krajnje profesionalno ćemo gledati na to, mislim, kažem opet neka bolje pobjede, tako da vidjet ćemo šta će biti. Pripreme su prošle odlično, sa kilažom je bilo manjih problema, ali sve smo to sredili poslednjih dana. Očekujem naravno pobedu, pripremao sam se za to. Već sam rekao, jak, pravi atleta, sutra rat, nek bolje pobedi sam. Pa pripremao sam se zadnjih 3-4 meseci,
nikad se nisam ispremao ovako u životu. Baš sam hteo ovaj put da pokažem ono, da mogu i to, jer ipak super teška kategorija, uvek problem sa kondicijom i tako to. Protivnik mi Bosanac, do sad ne zna se ništa o njemu i on trenira dugo ovaj sport, jedno 10 godina u ovom sportu. Ima negde oko 130 kg, mala je razlika u kilaži, ali to nije nikakav problem za apsolutnu kategoriju. Što se tiče meča, ja mislim da će to biti u prvoj rundi, klasični nokaut, možda i teži nokaut, jer sam se baš spremao, ručna tehnika pogotovo, jer želim da bude atraktivna borba, jer ja uvek volim zbog publike da radim i tako. Tako da će biti kratka borba, ali će biti veoma atraktivna. Da li očekuješ pune tribine? Očekujem da, pogotovo mojih navijača će biti previše. Koliko publika pomaže takvim mečima? Pa, najiskrenije, mi ne čujemo publiku. Ali je, dok uđeš u ring, taj trenutak publika kad se digne i to je adrenalin malo prija. Lepo je.